Kad će za dvije baš uvijek ili, što ni znam da je to. Thank you.
pričaš, pano, jebote, Bog. Ma te Bog, javo. Odmah posle toga završeno i šutimo večera. A, i onda oni kao te... E sad, bio prije teško tu, recimo mi smo bili prošle godine i Rigu, i gledali sam da govorimo, bila večera. Oni su sad bili kod nas, bio ovaj mog gera kao delegat. Bili su kod večer, gdje sam, pa ne kažem, gledali sam da bio tu. Znači šta kažeš, da Je vidio da pa se ono bilo idiotski prošao. Hajmo moramo ja. Čao. Ono. Da to nije dogovoreno tamo. Nije, ali sada je dogovoreno da mora da da. Dobro. Sada bio moral da se da. Nema veze, pazi, na lokalu dole 7 kvadrata je štet. Možda je tako razlika u Zivrane. 1-0, 2-0, pobedi, brati, vidi. Ovo se ovdje dogovorili, pa da ti se ne daju dobro. Čener! A pre je pao nešto je teo. Nema pare. Ne možda pobediti. Da ćemo te pare od tvoje plate koji ti ti ne dobi zdravo do mi živo. Ne, sako ne možda se pobediti. Ne, ne, daj! Dobro,
Moraš da daš tam, sada ne mogu da... Kad dođu ovdje moraš daš. Subotom oni igraju uvek, znači petka nije to malo, malo po petku, ajde, prave se igraju. Dobro si ja reflektori, to moraju da si igraju zbog sve. Ne, ja znam da rekli su da odaje, ovo je ovo, idem da si ja reflektori. Ona, ali to je šta bilo. Да, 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 да
To postoje ovo tu. To nema tu. Ne znam ni koji su ligi sad to pomagali. Sad su mi rekli da ti su to znači zvezda kao prosti neki. Zeljani ga radi su zeljani. Zeljani su se kakav sada, oni su imali kakav djelo. A biti sad čujem da će se ponovno da ga renoviraju da će sad... Zeljani država si želi. Pa da je to da se na pol sad mora. Da nam opet zaista, kako to pozdrav. A to je glava. Da se izdaje para za finanse, za kuba, da spoči. Treba imaš pare u državu. Država radi iz sebe u Leskovicu, branje. Ili pažem ti. Treća služba saca, razvoj je dala zemljište za kuću futbolu. Tako da se sve je sva sporozor, možda je sveko ti jedan kajera regi izvaljati. Da svi ne smije da bi bilo da se bude pare. Pijaca, a tamo će da rad, ali gledamo da... Šta je pijaca, isti kao se sto godine, da ne vidi čovjek. Vidi ovo, znači da može, ali ti kaj slušaj. Stini, ne vražu, ostavi tvoje, napravi što. Ti vidiš lepo, ovo. Lepo, što to, sad je ne, ima lepo, ovo li dobro. Ovo su, to je zvalja ti dobro, ne ovo. Ovo su jednom, stavio ovaj, brano, to je brano, ali to ne radi da je. Ali to brano ti radi, što može iz brano? Luka! Luka! Što bi dao stadion. To je trebalo uopšte odreagirati da uzme taj stadion. Pa nije, pa mi smo, a mi smo izgubili čim kad se spojili. Mi smo na prvi kar. I onda je to, a sad smo se ponovno spojili, to sam jedino što je dobro što je to tu Ića i ova uprava koja je bila. A dok će to biti, ne znam, nešto vidiš na Iću dođe, ali nešto nije baš. Dobro, to on je to ovaj njegov Ića. Ima znanje, ima sve. Sad dozim jedan da njemu zvonu to nešto da se zbog neke svoje ruske političke linije da ti neko nešto. Ovo je sad neće, svi ljudi mi ite, ali ovo. Zato što ne možete si da pričati. Ne će ovo ići. Hajdo, Slavi! Hajde, hajde, evo, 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 sad! Evo, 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 evo! Pobjegao, to se tako će pobjegao. Samo je lica, što je tako vodno, kad je njega vodio neki pravo skošte, kada je pravo za neki 700 prijatelj, da je prodio, kada je kao ne znam, kako pražio pravo. Kada je neko se nema dobro sam pravo, da ću glasno. Ti dobio ti sam, sa njima. Ajde, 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 aj
kaže ovog Tabakovića oficira. Nikoli Tabaković što je direktno kao na grande. Jo, ceni. Ako su bili novi izbori, onda popravi se nova vlada. Hajde. A ko je sad? Ne znam. To je neka što je radila na dijalizi. Dijalizi da radi? Oni su kad imaju na svoje mišlje. Hajde, dače, hajmo! Hajmo, čemu je zajedno? Sam da su očekivali oni bodove ovdje. Hoće biti u voti gada svog trenera ga gada. Dajemo loptu. Ne, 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 ne
Aj, bacio si ti, sedmicu, što ne mislim, što sam nemao što. Pa se pravdaš, da nisi ti. Stoje svi kako su stali. Šta izvoliš ti, telektore? Thank you.
ovaj Bož. A on za metru dva. Metru dva. Marko!
paštiš. Hajde Iveta! Thank you.
Šta treba, šta ti to treba? Nek si probu. Evo, svoće, ti da daj govorit. Hvala. I to morda je udario kako laga. Kako je bato? Još ga niste dali. A još jedan ovo, da? A onda je 3-1. Aj, prijatno. Ćao, hvala ti. Evo Slavko! Oči moje! Završeno.
Aj, ovdje je 3-1, još ti. Aj. Molim. Ajde. Ajde. Ajde, prijatno, čao. Da. Ajde. Ovo je da je drugi osjećaj.